U cilju boljeg i kvalitetnijeg rada, odnosno povezivanja službi lokalne samouprave sa državnim organima, Pirot je dobio 37 računara od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, a veći deo je već raspoređen u službama gradske uprave. Iz budžeta grada kupljeno je još 30 računara. Nadležno ministarstvo je odobrilo zapošljavanje 8 službenika u lokalnoj samoupravi u Pirotu. Da se zahvalim na pomoći koje je ministarstvo pružilo za kupovinu informatičke opreme. Deo te opreme je izložen u skupštinskoj sali. Mi smo od tog novca, 3 miliona dinara, kupili 37 brand name računara. Oni su već dobrim delom raspoređeni u našim službama. Pre svega smo pojačali službe koje treba da sarađuju na projektu e-uprave, dakle na razmeni elektronskih podataka. To je odeljenje dečije zaštite, lokalna poreska administracija, građevinski sektor i druge službe. Pored toga informisao sam ministra da smo i mi iz našeg budžeta odvojili nešto novca, sličan novac, i kupili 30 računara. Što se tiče organa uprave, imamo problem da imamo manjak radnika u odnosu na maksimalni broj zaposlenih i da u nekim službama već to postaje problem, ali takođe moram da se zahvalim i na razumevanju jer smo mi u toku ove godine dobili 8 odobrenja za zapošljavanje. Nadam se da ćemo to i u narednom periodu dobijati i da ćemo polako ponovo popunjavati te službe. Gradonačelnik je ukazao na tu činjenicu da je Pirot racionalan, što se od Piroćanaca naravno i očekuje u pogledu broja zaposlenih. Takođe, fascinantno je i za pohvalu je da ovde po zaposlenom imate 1,3 računara, tako da ćemo se svakako truditi da barem imamo onaj broj zaposlenih da svaki zaposlen ima po jedan računar. Kupovinom računarske opreme mislim da smo upravo na tragu onoga što jeste intencija Vlade Republike Srbije, to je da modernizujemo, profesionalizujemo državnu upravu, da olakšamo građanima da praktično realizuju sve svoje poslove. Ministar Ružić istakao je da Pirot ima dobru saradnju sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, a saradnja će biti nastavljena pre svega u oblasti pronatalitetnih mera i smanjenja listi čekanja u predškolskoj ustanovi u Pirotu. Želim da, dakle, još jednom da potvrdim tu zaista korektnu saradnju i nadam se da ćemo i u buduće imati prostora još više za saradnju. Očekujem da i ovaj fond za lokalnu samoupravu u idućoj godini bude nešto veći. Borit ćemo se da bude oko pola milijarde dinara. Siguran sam da će i Pirot imati adekvatne projekte sa kojima će aplicirati. Ono što je prioritet rada vlade i države i ono što je i predsednik Vučić govorio, to jeste borba sa belom kugom i zaista neodrživo je da ukoliko imamo liste čekanja za određene preškolske ustanove, da nemamo kapacitete za tu decu. Ministar Ružić je posle sastanka u gradskoj upravi posetio i načelstvo Pirotskog okruga kao i gradski odbor SPS-a.